Ministar odbrane Nebojša Stefanović posle obilaska pogona kompanije Pneumologic izrazio je zadovoljstvo zbog činjenice da domaća industrija na koju se naša vojska oslanja sve više napreduje, investira, modernizuje se i ima kapacitet da podrži proizvodnju vojnih vozila i drugih sredstava. On je ocenio da je dobro da se sve više oslanjamo na komponente koje se proizvode u našoj zemlji. Drago mi je da vidim da domaća industrija na koju se naša vojska oslanja sve više napreduje, ulaže, investira, modernizuje i ima kapacitet da podrži proizvodnju svih onih vozila koje su danas kičma naše vojske. Drago mi je danas u kompaniji Pneumologic, gde sam imao priliku da se uverim koliko su ovi vredni ljudi u stanju da pomognu proizvodnju naših vozila i Lazara i Miloša, ali i Bovova i svih onih novih vozila koje ćemo proizvoditi u narednim godinama i koliko njihovi sistemi i grejanja i hlađenja mogu da budu veoma pouzdani, mogu da budu efikasni i naravno prihvatljivi cenom za našu vojsku. To je jedna dobra potvrda da se oslanjamo sve više na komponente koje se proizvode u našoj zemlji. Time naravno štedimo novac, investiramo u svoju proizvodnju i pomažemo kompanije kakva je Pneumologic, koji zapošljava oko 40 radnika, dakle jedna je od veoma uspešnih proizvodnji i koja već, da kažem, mnogo godina ovde u Sremu funkcioniše i radi i koja je morala svojim kvalitetom da se izbori za to da bude deo komponenti koje se ugrađuju u naše najsavremenije borbene transportere. Drago mi je da vidim da ćemo i u narednim godinama uspešno sarađivati. Ovde se kupuju nove mašine, oni ljudi svoj novac investiraju u proizvodnju, investiraju u kvalitet, investiraju u nešto što će pomoći da još brže i bolje prave delove koji će naravno biti i odgovarajući kvalitetom i cenom i već danas mogu da se takmiče sa mnogo značajnijim, mnogo većim proizvođačima na svetu, rekao bih, i svakako u Evropi. I zbog toga još jednom želim da pohvalim i sve one ljude koji su u Ministarstvu odbrane i Jugo Importu se potrudili da to javno-privatno partnerstvo bude jedna od poluga našeg razvoja, da se oslanjamo sve više na domaće kompanije koje će moći da pomognu i namenskoj industriji i državnim firmama, uopšte našoj vojsci, da proizvodnja vozila, da proizvodnja artiljerije, da svih onih jedinica koje proizvodimo danas bude nešto čime se ponosimo. Kompanija Pneumologic uspešno sarađuje sa Vojno-tehničkim institutom Ministarstva odbrane i preduzećem Jugo Import SDPR, a sistemi za klimatizaciju i grejanje ove firme ugrađuju se u oklopna borbena vozila kao što su BOV, BOV Kiv, komandno-oklopni transporter KOT, oklopne transportere Lazar i Miloš, raketni sistem ALAS, artiljerijski sistem NORA, kao i u nedavno promovisano borbeno vozilo Lazanski.